ovo je Mali dnevnik, a ja sam Mila. Danas u našoj emisiji gledat ćete. Domaće životinje protiv predatora u Bocvani. Pobednici konkursa Strip kaiš u Dečijem kulturnom centru. Soba za lečenje stresa u Beogradu. Kao što znate, u Africi žive mnoge divlje i opasne životinje. Ipak, ljudi koji tamo žive imaju i svoju stoku, koju gaje zbog mesa ili mleka. Stanovnici Bocvane, da bi zaštitili svoje životinje od predatora, na zadnjici im crtaju oči. Ne znam kakva je to zaštita, ali očigledno pomaže. Početkom februara u Dečijem kulturnom centru proglašeni su pobednici konkursa Strip kaiš. Mi smo vas još letos pozvali da se prijavite, pa ako ste osvojili neku nagradu, od srca vam čestitamo. A sada gledamo prilog posvećen najboljim radovima koji su stigli na konkurs. Strip kaiš je jedan od mojih omiljenih konkursa Dečijeg kulturnog centra. Kako je proteklo 4. izdanje ovog međunarodnog konkursa, reći će nam Lidija. Dobar dan. Dobar dan, zdravo svima. Proteklo iznenađujuće. Očekivali smo da ćemo biti sprečeni da održimo 4. međunarodni konkurs Strip kaiš. Na koji način su radovi ocenjivani? Reći će nam Uroš. On je član žirija. Zdravo. Zdravo, Anđa. Pa evo, kad smo gledali radove, tražili smo da radovi budu zanimljivi na likovan ili idejni način, to je da oni budu sa nekom lepom pričom, lepom porukom, ili da budu lepo nacrtani, tako da budu zanimljivi i to nekli šareni, atraktivni, to je znači, da kažemo, lepi za gledanje, a i da takođe pokažu lepu veštinu crtača, ali ono što je bio glavni uslov jeste što radovi će trebali da budu do 3-4 kadra, da neka lepa priča bude ispričana u tom formatu. Zašto je važno da deca crtaju stripove? Važno je zato što je strip jedna divna umetnost koju treba održavati i koja deci može da omogući mnoge stvari, načine da oni prikažu njihovu maštu i da uživaju da stvore neke svetove koje na drugačiji način ne mogu. Drugari, redovno nas pratite jer ćemo za vas snimiti prilog sa jedna od radionica. Za Mali dnevnik, Anđa, studio. Koliko ste puta od odraslih čuli da su pod stresom? Stres je snažna emocija zbog koje možete da se osjećate tužno, ljuto ili iscrpljeno. Ipak, dobra vest je da stresa možete da se oslobodite na razne načine. Mi vam danas predstavljamo onaj koji je nama najzanimljiviji. Kada iznenada doživite veliku sreću, kaže se da vam je upala sekera u med. A mi smo posetili specijalno mesto na kom, umesto u med, sekera može da pogodi metu. Da li je to istina, reći će nam Jovana. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Tako je istina, ovo je stres out igraonica gde imamo dve različite aktivnosti, staze gde gađate u medu i sobu gde lomite stvari. Ono što je bitno jeste da ovde dolazite pre svega zbog zabave, ne samo zbog oslobađanja stresa i što se tiče mlađe populacije, bitno je da dođu u pratnji roditelji. Za početak, šta nam je potrebno od opreme? Što se tiče opreme, ona se sastoji od više delova i to je najbolje da ti pokažem. Potreban nam je kombinezon, jakna, pantalone, rukavice i šlem sa vizirom. I onda si spremna da uđeš u sobu. Zvoli? Mislila sam da je moja soba pravi džumbus, ali sam sada shvatila da ima i nešto neuredne od mene. Šta je važno da znamo o ovoj sobi? Važno je da znaš da si potpuno bezbedna, zato što imaš kompletnu zaštitnu opremu. Roditelj koji dođe sa tobom stoji sa strane dok ti udaraš predmet. Trenutno je tu flaša, ali može da doneseš i neke svoje stvari ako imaš za razbijanje. Ja ću ti sad dati da probaš. Bitno je da staneš ovde i da zamakneš prema zidu. Možeš da probaš, izvoli. Hvala. Ja ću se pomerim. Za Mali dnevnik Tara, studija! Prošle nedelje kroz rubriku Sport pokazali smo vam osnove jahanja za početnike. A ove nedelje proširujemo znanje pričama o preponskom jahanju.
I danas učimo početni nivo preponskog jahanja. Jelena, šta ćemo danas videti? Prethodnih dana videli smo prelazak preko motkica u kasu, a danas ćemo gledati prelazak motkica u galopu. Iako je danas četvrtak, verujem da niste mnogo umorni, zato što se u ponedeljak i utorak nije išlo u školu. Sve jedno, dobra vest je da je vikend pred vratima, ali tu je još jedna naša epizoda. Zato nas obavezno gledajte. Zdravo!